celu akciju. Tako da, vidite, mislim da je Vučić sad skoro rekao u Loznici da je ambasador Peter Gelbard ušao na tenku u Knin ili tako neki događaj, on se to seća pošto je tad u radikalima bio jako protiv toga. E sad, vidite, u nekom narednom periodu treba insistirati na onom sporazumu koji je potpisan 3. avgusta, jer to je sporazum koji nije potpisala samo hrvatska i srpska strana, nego su potpisali i Amerika, Engleska, Nemačka, svi su bili potpisnici tog plana. Da vidimo kako je moguće da takav jedan plan koji je potpisao toliki broj ljudi i zvaničnika u roku od 24 sata propadne zbog jedne zločinačke akcije. To je bitna činjenica. Da vidimo šta je s tim papirima. Ja stalno to pričam. Vi vidite kakav je problem s Dejtonskim sporazumom. Ne zna se gde je originalni akt. To vam je to. Gde je originalni akt 3. avgusta 1995. koji je potpisan? Dakle, samo 24 sata pre akcije Oluja, mi smo imali na svim vestima da je definitivno rešen status Republike Srpske Krajine i da je ona republika u sastavu države Hrvatske. Nema potrebe više ni za kakvim sukobima. Posle 24 sata šta se desilo? Tako da, to vam je to licemerje međunarodne zajednice, tu nema nikakvog međunarodnog prava, ali pitanja se ne pokreću sa naše strane koje su ključna. Ovo je jako bitno da Republika Srbija pokrene, kao što je pokrenula bombardovanje one kolone i za one pilote. Može i Republika Srpska ovo da pokrene, niko joj to ne brani. Dakle, pokreneš pitanje pa da vidimo šta će da bude, ali ovako da se ćuti 30 godina posle toga o tom planu koji je potpisan 3. avgusta, to je za mene jednostavno nerazumno. Nerazumno, kukavički, licemerno, ne znam kako bih to nazvao. Da, evo, to je taj plan Z4. On je mogao da sačuva makar jedan deo Krajine, obzirom na to da su ljudi bi verovatno i ostali tu gde bi bila Krajina. Možda bi se iselili za ovih delova Krajine koji bi pripali Hrvatskoj, ali opet kada pogledamo šta bi bilo kad bi bilo, ostaje pitanje. Da li bi, evo ja sam pitao Radeta Čubrila koji je bio i poslanik i bio je jedan od ljudi koji su oružjem branili Krajinu i koji je upoznat sa dešavanjima tamo u Kninu. Ja sam ga pitao šta bi bilo da ste vi samo bili mirni 1991. kada je promenjen Ustav Hrvatske, kada je bio referendum i tako dalje, da se nije jedan metak opalio. On mi je rekao, bili bismo u istoj situaciji kao što su danas Srbi na Kosovu i Metohiji. Ne bi nas direktno, svakodnevno i masovno streljali, ali, kaže, učinili bi nam život nemogućim i faktički bi nas to nateralo da se ocelimo odande. Ja mislim da je dobro što su napustili tu državu, takva je kakva je, da je dobro da su se očuvali, pa vidjet ćemo šta budućnost nosi, jer Hrvatska je sad trenutno prazna zemlja.